3-4 sat. Dobar dan, dobro veče, dobrodošli svi na 131. epizodu Slobodine teritorije. Imam stvarno danas veliku čast da Vlada nam je otišao u Ameriku. Srećan mu put, nadamo se da će se uspešno vratiti posle određenog vremena, tako i napunjenih džepova ovde biti raspoloženi. A ja imam evo privilegiju da prvi put sa nama večeras bude, pa mogu slobodno reći, čovjek koji je na neki način u sportskom smislu obeležio moju mladost i moje detinjstvo prateći ga. Bio je tako i treći kanal posle SOS kanal, danas je upisano u novinarstvo, ali u svakom slučaju mogu slobodno reći bard srpskog novinarstva Miloš Topalović, maratonac, inače naš Zlatiborac, Užičanin, na privremenom radu u Beogradu. Hvala. I ja se nadam da je privremeno, to privremeno nikako da mi istekne od 83. Pozdrav za tebe, Nemanja, za tog nekog lika koga tu vidim, ne znam tačno ko je to, nije mi baš izgleda. A Dobrivoje, aha, piše Dobrivoje i za naravno sve ljude koji prate ovaj podcast. Inače je jako, dva podcasta mislim koji su na teritoriji Srbije najgledaniji su ovaj Nemanjin i Zlatibor podcast. O, Zlatibor podcast je već postao brend, ja nisam na tom nivou, ja se bavim malo uskom temom, inače mi Zlatiborci tu smo, vidiš, proaktivni, pratimo malo moderne tehnologije, pa zato s nama i Dobrivoje Turudić koji je onako, najblaže rečeno, inovator. On je predviđao cijele godine dolazak Ljubiše Stamenkovića u klub i evo, nekako je to leglo sve nas, mi smo legli na njega, on je legao na nas. Ja sam danas baš rekao, kao što u životu postoje neki ljudi koji ti leže, pa žene koje ti leže, možda neka okruženja koja ti leže, tako definitivno mislim da Piskavcu leži sloboda i sloboda leži Piskavcu. Dobrivoje, dobrodošao. Bolje vas našao, pozdrav za gospodina Topalovića. Znamo se mi već 20 godina, samo što je on bio sa druge strane ekrana, pa nije video mene, a ja sam njega video i znao. Pozdrav Nemanja i pozdrav za sve slobodaše. E pa dobro, ja bih da krenemo, ako se slažete, od utakmice koju ste vas dvojica prisustvovali, ja sam je gledao preko YouTube-a. Počet ćemo, pričat ćemo malo o toj utakmici, o drugoj ligi, naravno svrnut ćemo se na Superligu da je top dosta onako aktivniji. Vidim da i na podruštvenim mrežama je pisao o nekim zanimljivim temama, probat ćemo kroz sve to da prođemo, ali moramo na kraju se osvrnuti malo i na Srpsku ligu Zapad, jer dosta ljudi to prati, ovo je jedini na neki način kanal gde se priča o Srpskoj ligi Zapada, dosta je zanimljiva i praćena, tako da predlažem da krenemo. Sloboda je drugi put u ovoj polusezoni uspela da pobedi na strani, ali prvi put da veže dve pobede. I čini mi se da je ovo bila ona utakmica koju smo tražili celo prvenstvo, neki break koji će nam pomoći da povratimo i samopouzdanje, veru u sebe, ali i da se bodovno približimo zoni koja donosi spas. Još je to daleko, još je to na dugom držku, ali meni se čini da igra, ali i atmosfera i sve ovo što se dešava u ovom momentu oko Slobode u fudbalskom smislu daje neku nadu da možemo do opstanka. Tope, kako je tebi ovo izgledala jučerašnja utakmica? Mislim, ti si dosta neutralniji od nas i objektivniji u tom smislu. Kako ti se činila Sloboda, cela utakmica, Radnički, sve to? Utakmica kada se igra, a bukvalno mora da se pobedi, onda je važno samo da se pobedi. Svi ostali detalji apsolutno nisu bitni. Detalji koji čine igru, razvoj situacije na terenu, promene rezultata i sl. Sloboda je imala, da kažem, imalo tu sreću da posle onog udarca Sila Dijalopta završi u mreži i onda je taktički super odigrala. Meni se lično nije svidelo što nije postigla drugi gol, jer taj neki problem koji Sloboda ima iz kontri i polukontri je evidentan od onog prvog kola, pa čak možda i od prošle sezone, pa se potvrdilo i na ovoj utakmici što je na nekim prethodnim bila kažnjena, ovde srećom nije jer je Radnički igrao dosta stihijski. Radnički, koga ste vi prežalili već jedno 6 puta u emisijama, Novi Sad ste prežalili 10 puta, ali ispostavilo se da
su to dva kluba koja puno toga mogu da i zamrse i da razmrse nešto kasnije. Tako da dve pobjede uzastopne su jako bitne. Bitno je da nije primljen gol ni sada, kao ni na one dve utakmice Ušću koje je Sloboda rešila u svoju korist. Pa sad ostaje onako da se nadamo. Meni jedino što se nikako nije svidelo, a to je ona pobjeda Metalca u Inđiji, i mislim ako nešto bude kopno po Slobodu na kraju da će to biti taj rezultat, a ne neke utakmice Slobode ili direktni okršaj sa ovim klubovima, konkretno Metalac i Mladost Gat, koji su tu na, u igri sa Slobodom za opstanak, jer verovatno i Ole prati ovu emisiju, zna da ispadaju četiri ekipe, što objektivno nije malo, čak je vrlo nezgodna situacija u svakoj ligi gdje se četiri tima sele u niži rang. Četvrtina lige. Pa da. I mislim, osnova cele priče o Slobodi u ovoj prvenstvu je što Piskavac nije ranije došao. Ja ga pitam, Piske, što nisi ranije došao, pošto smo onako, nismo porodični naravno, nego prijatelj smo veliki. On kaže, niko me nije zvao. Ja kaže, kako te bre, niko nije zvao? Kaže, da su me zvali na vreme, ponovo bi bili u Evropi, aludirajući na neke utakmice koje on kao trener Stevoj navodio u Evropi, pa sam ja putovao ispred SOS kanala sa njima. Tako da on je osobno jako pozitivan lik. Me nikad nije bilo jasno šta to Užicu, kao oni nešto pričaju, te on dovodi svoje igrače, pa on ovo, pa on ovo, pa evo ti dovedi svoje igrače, pa napravi nešto. Mislim, to su tako prazne i glupe priče da je to, nikad bi to nije bilo jasno, ali to ti je ono, kad god dođe neko sa strane i ima uspeh u bilo kojoj sredini, oni ga nešto gledaju popreko i pokušavaju da sve to negiraju, spreče, omalovaži i slično. Tako da on ima sreću verovatno što je već oguglao dugo u tom poslu, pa se i ne obazire ako možda i sad ima nekog. A mislim da ima, jer je Dobrivoj nešto to spominjao, onaj pred onu prvu utakmicu njegovu Ušću, da je pričao po gradskoj kafani, trgu, slično, s nekim ljudima koji su rekli, ma šta, odakle on iz mrtvih, ovo ono, pa dovedi mi ti nekog živog pa da vidim šta. Tako je, tako je. Sad će upravo Dobrivoje preuzeti reč vezano za to. Ja ću da pokušam da dam mali šlagvort. Ti si pomenuo da ja sam definitivno loš prognozer i mnogima koje sam otpisivao, u stvari sam im očigledno davao novu snagu i energiju da se vrate u prvi plan. Ali definitivno Ljubiša Stamenković je, kao što sam rekao i u uvodu, a i ti si tope to rekao, doneo nešto novo. Meni se činilo na ovoj utakmici, ja bih rekao, tri stvari koje bih onako podvukao od značaja, koje je još jednom potvrdio da je on doneo. Znači, ta energija koju smo imali na terenu i taj njegov kvalitet, što on jako dobro vodi utakmicu, što je 90 minuta prisutan u igri, motiviše igrače i bukvalno iz njih izvlači maksimum, što se potvrdilo i ovaj put. Drugo, Sloboda izgleda taktički mnogo zrelije, pre svega u defanzivi gdje smo jako dobro stajali i onih posljednjih 35-40 minuta kada smo čekali Radnički i gdje smo vrebali šansu iz te tranzicije koja nažalost nije došla i nije nas kaznila, ali on je poprilično zategao tu defanzivu koja nam je prošloj sezoni bila jači deo tima, pa čak i jesenas, ali je u prvim kolima proleća bila onako sporna, a sad to opet izgleda dobro. I rekao bih povratak ili izlazak na velika vrata pojedinih igrača, tu pre svega mislim na Todora Glišovića u posljednja dva kola koji uz dve asistencije daje impuls Slobodi, zatim pravo doziranje Silađija koliko može da igra, da pruži maksimum, da to ne bude ni mrcvarenje njega i nas, a da u tom momentu koji igra da maksimum. Zatim velika sigurnost Savića na golu, sigurnost ovih štoperskog para, vrlo korektna igra Alića u veznom redu, koji je isto onako u početku nije, čini mi se, bio u prvom planu, međutim sad igra poprilično dobro. Janković isto na desnom beku vrlo korektno, tako da... Morao je da se pred tatom pokaže, bio je tata da gleda. Da, bio je Rajevac, bio je i Ilija Zavišić i Tešović, bilo je baš dosta Dobro, Tešović nije bio dobrodošao, laj. Pa dobro, ne znam za koga je on navio, ali on je možda navio za... On je trener Novog Sada, pa je sad... Dobro, došao je da nas gleda, igramo već idući vikend sa njima. Dobrivoje, izvoli. Pa sad, ispast će kao da smo se Miloš i ja dogovorili da napravi onakav uvod, ali baš bi je onako bio gušt.
čuti ga. Pored, kako Miloše reče, prežaljenog Novog Sada i ove, kako se zove? Radničkog. I Radničkog. Onako kako je Sloboda izgledala pre pet kola, lično u mojoj glavi je i Sloboda bila prežaljena. I posle prva dva kola, i ono, i kako smo izgledali na terenu i fizički i mentalno, bili smo već jednom nogom u srpskoj ligi. Prosto je trebalo da se desi neko čudo da nas razdrma, da pokušamo nemoguće, jer za nas je opstanak još uvek može se reći nemoguća misija, ali sa obrisima neke nade da mi to možemo. Na to nas ne teraju samo, tu nadu nam ne daju samo rezultati iz posljednjih pet kola gdje imamo tri pobjede, nego nas, bar po meni, mnogo više mi daje nadu i stanje i naša igra, koju, hvala Bogu, prate rezultati, što to nije uvek tako. Zaista Slobodu je u zadnjih par kola, pa čak i onaj poraz u Gornjem Milanovcu, gdje je zadnjih pola sata Sloboda igrala na sve ili na ništa i videlo se, bilo je to do duše dosta jalo, ali videlo se da želimo i da hoćemo. Što se tiče ove posljednje utakmice, posle dugo, dugo, dugo vremena na jednoj utakmici u gostima relativno često i gledam ne baš sve, mi je Sloboda izgledala dominantno i posle prvog pogotka Silađija zaista nijednog trenutka mi nije mirisalo da Radnički može izjednačiti. Imao sam utisak, bez obzira na neke njihove šuteve, polušance i tako dalje, imao sam osjećaj da je to dobro, tako dobro bilo zatvoreno i samo da je pitanje da li će ostati 0-1 ili će biti 0-2 ili 0-3. Eto, ukratko jučerašnjoj utakmici, ovim drugim temama možda kasnije ako nas priča navede na to o Piskavcu i o tome šta je samo jedna karika napravila od jedne beznadežne situacije da sad jedan Miloš Topalović se prisjeti nekih evropskih priča koje nisu umrle u našem gradu, nalaze se još u glavama i srcima pojedinih navijača. A kako to, pe, ti to objašnjavaš? Ja sam sad, na primjer, s Gajom pričao, on kaže, ne znam, on je nas, promenio nam je glave svima, sad izgleda iz slačionice, sve izgleda, nije to samo rezultat dobrih rezultata, nego je definitivno trenersko znanje da utiče na ekipu na pravi način, ne samo taktički i kroz postavku na terenu, nego i kroz priču i kroz motivaciju, jer on definitivno je veliki motivator. Pa većina trenera koji imaju uspehe imaju dobru žvaku. Žargonski rečeno žvaku, znači priču i za novinare, i za publiku, i za prave navijače, i za svoje igrače pod jedan. On verovatno poslije jednog sušnog perioda u poslovnom smislu sada ima neku želju jaku, jaču, izraženiju nego ranije da se ponovo nametne, da se vrati na tu neku fudbalsku mapu u Srbiji. I za sada mu to ide ne još uvijek uspešno, krenulo mu je, vidjet ćemo da li će to biti uspešno, ali i ako ne bude, on snosi najmanju odgovornost, jer dva prethodna trenera su, po mom mišljenju, bili totalni promašaj, jer ne može Sloboda da dovede trenera iz Beograda koji nema pojma o toj ligi, drugog da dovede iz Crne Gore koji također nema pojma, znači ne govorimo o njima kao trenerima u smislu kvaliteta, nego spoznaje o situaciju u koju dolaze. Ekipa je fizički loše pripremljena, to je već i Vlade par puta zaključio i možda nije tu toliko problem u sprovođenju fizičke pripreme koliko u činjenici da su ti igrači ili izašli iz povrede ili imali velike pauze. Sad, znači, Piskavac tu ima nekih 7, 8, 9 stvari da složi i da tek onda ih pokrene. Znači, on nije došao u neku situaciju da odmah kreće, nego mora prvo neke kockice da ispomera, neke da složi, neke da prepakuje ovo ono, a sve to radi u hodu i u dosta teškoj situaciji. Jer setite se one priče od prošle godine kad je Sloboda otišla u play-out, tad je bila teza, čak i u ovoj emisiji sam je čuo, super, ajde, nismo ušli u play-off, idemo u play-out, ali to je prilika da razigramo mladi igrači. Niko od tih mladih igrača nije razigran, iz jednostavnog razloga što se u tom play-outu nije pojavila takva šansa, mada je to izgledalo i bilo logično da se radi.
Vi nemate ni jednog mladog igrača i dalje igra Savo, Bogdan je otišao, a trojica su u Zlatiboru, Starčević, ne znam, ono, uđe nekad da gol kao protiv Rada ili protiv Jeli Mladosti, koga je dao. Tako je, sve znaš, tako... Odlično poznaješ, svaka čast. Ja znam sve, pa plaćao sam da to, mislim ne od vas, nego... Tako da, tu je izgubljen još jedan korak od nekih bezbroj koraka koje je Sloboda izgubila posljednjih godina. I ljudi su se naravno bili otuđili sad sa ovom energijom koju ima Piskavac. Ja se nadam da će se vratiti, ako ne na tribine, ako ne kroz neku podršku glasnu tokom utakmica, bar da ne bude nekih negativnih priča po gradu, jer jednostavno u ovom trenutku niko ko god je došao ušte, ja znam i neke trenere, mene su leto zvali neki treneri koje je Sloboda kontaktirala da me pitaju kakav je potencijal, sve ja sam govorio sve najbolje, naravno pare su tad bile problem, pa niko od njih nije tu došao, poznata su to imena. I bilo kod njih da je sada došao, ništa ne bi radio 100%, tako da je Piskac bio možda prinudno, ali i jedino rešenje koje može nešto pozitivno da donese. I evo ti neki prvi znaci se već vide sada. Malo je bilo nezgodno u Inđiji, totalno bezvezna igra, ja isto gledam kao i ti, ako već nisam na stadionu sve te utakmice, naivno protiv Metalca, kada su pustili Abasa onako po znacima navoda da divlja i da upropasti ono vođstvo koje je doneo Silađi iz penala, tako da se i dalje potkradaju neke greške. Sad, da li će one biti kobne ili ne, ostaje da vidimo. Problem je što Sloboda sad ne zavisi samo od sebe, nego moraju ovi ostali da beleže loše rezultate, a ne samo ona dobre da bi opstala u ligi, ali što ti reče jednom i da se ispadne, pa nije smak sveta, možda je nekad i dobro ispasti da bi se prestrojio klub. Mada posle ovog uzleta i ulaska u viši rang i te prve sezone u kojoj je Sloboda pod Kostićem igrala, da se tako izrazim kolokvijalno, ružno, ali uspešno u smislu da nije bila ni jednog trenutka ugrožena, ova sezona je trebala da donese taj neki pomak, ali loše se krenulo od leta, nije pronađen taj centar for. On nije pronađen ni sada, meni ovaj Charles nikakve pozitivne signale ne daje, ni što se tiče brzine, dobro ta otvaranja, ovo ono, ali nekako posle Šušnjara i Bačanina, koji su onako nosili taj napad, nemam osjećaj da on to može sad Silađi nekim svojim fenomenalnim idealnim rešenjima iz drugog plana ili kao taj neki lažni centar for, kao što se sada ispostavilo, možda može da donese tu neku prevagu. Pa ti znaš šta se sa Špicem desilo. Prvo je Đerić... Znam. Đerić je trebao da bude... Znam celu priču. Pa posle toga Šušnjar je bio na korak od dolaska ovde i nije se to desilo, pa nam se onda povreda Abrahamsa, koji je stvarno jedan fantastičan fudbaler i trebao je da bude nosilac igre, ali... Nije igrao ni 3-4 minuta ukupno za Slobodu, desila se taj prelom noge. A dobro, Dobrivo je, reci mi, kako ti često voliš da potenciraš u tome da treba da dolazimo da uživamo na stadion? Kako da uživamo kad nam gori za vratom? Misliš da uživanjem, gledanjem Slobode možemo relaksirati igrače i sve oko sebe i da nam ta relaksiranost može doneti bodove? Šta se krije iza te poruke, dođite da opušteno uživamo u utakmici? Tu se krije jedna metafora, a sad ću ti reći i koja. A ti ćeš se setiti, prepoznaćeš i ako si iskren, priznaćeš, Nemanja. Kad kažem da dođemo da uživamo na stadionu, to mi je kvalitet života u gradu i setim se onih godina, ajde naročito 2010. 11. i 12. Kad smo dolazili na stadion da uživamo, kad smo maltene podjednako srećni bili i kad pobedimo i kad izgubimo. Jer je sve pucalo na sve strane, sve su pobede, ajde ako pričamo na domaćem terenu, ali to važi i za stanja iz tog perioda. Znači, igrali smo jedan fudbal rasterećen, imali smo organizaciju kluba gde nijednog momenta, osim tih nekih kriznih perioda te poslednje sezone, koja i takva kakva je, ispali smo u zadnjem kolu, nažalost. Znači, jedna utakmica je nas odvela u niži rang. Nismo mi bili outsideri čak ni u toj poslednjoj sezoni, niti smo bili... Izvini, samo da dodam. Tokom cijele te sezone, ni jednog momenta nismo bili na poziciji koja vodi u niži rang do zadnjeg kola. Šta ti kažem? Šta hoću da ti kažem? Ja sam imao osjećaj u to vreme, iako nismo...
nije živeo tada ni u Užicu ni u Srbiji, imao sam osjećaj i doživljavao utakmicu slobode kao neko uživanje, kao nešto više od sporta, kao neki sadržaj koji ti diže kvalitet života. I to je po mojim nekim standardima i poenta fudbalskog kluba Sloboda Užice. I to treba da bude. Zašto ja stalno se vraćam i stalno mene mnogo više raduje povratak Piskavca, ne zbog ovoga što se trenutno dešava na terenu. Naravno i zbog toga. I mnogo je lepše gledati sad utakmice i uživati, ići na gostovanja kad je neke iako minimalne šanse, ali realno postoje. Ti vidiš i na osnovu igre i na osnovu rezultata da ti imaš nekih elemenata da se nadaš. Miloš je rekao da to zavisi od drugih ekipa. Da, zavisi od mnogo drugih faktora. Daleko smo od toga da zavisimo sami od sebe. Ali se pitam da li je moguće da se ponovo, da ne bude Piskavac jedna jedina karika koja će nas podsjećati na taj period kad smo igrali možda i najlepši i najčistiji fudbal u celoj zemlji. A to je sigurno tako, jer je Sloboda u to vreme bila jedan lep klub za gledanje i navijanje. Najkraće, eto. E dobro, čekaj, Tope, ne znam da li znaš, protiv Mačve se pojavio transparent koji je, tvorac je ovaj čovjek ovdje koji je večera sa nama, na kome je pisalo Suki, vreme je. Šta to znači, Dobrivoje? A to znači da ja u Beogradu živim u broju 16, a da Suki u broju 14 ima stan. Mi smo prve košće u Beogradu, a na Zlatiboru sam prvi košće, sa 6 fudbalera Slobode. Znači, Charles, Amos, Eskić, Srbijanac, Alić i ne znam ko je česti u tim apartmanima, to je moja bivša kuća pa su oni tu smešteni trenutno. I ja pre neki dan grabim pred onu utakmicu u Užicu koja je igrala Sloboda s Jedinstvom, izlaze njih šestorica, krenuli na trening dan pre utakmice, pardon, ja gledam, rekao šta je li ovo, sanjam, jesam ja u Užicu ili su ovi potpuno neverovatno na Zlatiboru. I onda se tu ispričam s njima i shvatim da oni stvari žive na Zlatiboru. Pa bez toga, sad nazovimo ga Suki, nijedan klub ne može uspešno da funkcioniše. Odnosno, da li će to biti neki jak privredni gigant ili jak privrednik koji će da poveže neke gigante kao što Subotić, jedini Užicu koga ja lično znam, ali ja sam davno otišao iz tih krajeva, tamo 82. godine još, pa ne poznajem te ljude, privrednike, ovo ono. Ali, boga mi, pojavljuju se silne neke reklame po raznim televizijama. Ja kad pitam ko su ovi, šta su ovi, uglavnom je to ili Užice ili okolina. Znači, tu ima tog materijalnog potencijala, ali je sad problem kako to usmeriti ka sportu, u konkretnom ovom slučaju Slobodi. Vi ste rekli da je budžet grada sada veći nego što je bio, ali nekako meni se to nikad nije sviđalo, to isključivo oslanjanje na te budžete. Budžet dođe, pare kao pare prođu kroz ruke. Sloboda nije uspela da materializuje svoju fudbalsku školu, odnosno da naplati te talente koje je imala, jer su oni odlazili pre nego što su došli u situaciju da igraju za Slobodu, pa da se nametnu i da dođu u situaciju da se danas sutra prodaju, kao što će možda Rašković, jedan, eto, ne znam, sad da nabrajam još nekog ko može da se pojavi od tih mlađih kategorija. Dakle, rasplinulo se to nekako u Slobodi i to je u stvari ono što mene najviše, da kažem, boli, nervira ili izluđuje, nebitno sa šta. Jer svaki put kad je Sloboda bila dobra, jaka, atraktivna, čvrsta, ona je imala fudbalere koji su dolazili iz tog našeg regiona. Vi krenite od Pavike, krenite od Cere, braće Čančarević, od Lazara Radevića, od Dela Stevanovića, to samo znači igrač koji je došao iz Požege, čak i onaj Kiroga Demirović, i njega se sjećam, koji nije toliko puno branio. Pa Simo Drulović i Krđević iz Nove Varoši, pa su ti dolazili i Todorić, i Ristanović, i Zdravković, i Tomić Mali iz Čajtine. Znači, Sloboda je izgubila tu nit, ona sad ne uspeva da privuče te igrače, ili Pantelić golman koji je došao iz Valjeva, i tako dalje, još Kunovac iz Foče. Dakle, to je jedan veliki region rasadnih talenata iz kojih Sloboda ne crpi, kao što je nekad crpela, fudbalere, jer oni treba da budu osnova. Ne taj omladinski pogon i to.
to je nešto što se prilepi na to i da ima 3-4 neka nosioca igre koji su Užičani, poput neka braće Veselinović i slično, i tako se gradi taj uspeh. Ali pošto se taj korak izgubio, sad ovi međukoraci su kao neka vrsta stepovanja i nema Sloboda nema više onu neku vezu sa Zvezdom i Partizanom. Ljudi verovatno ne znaju, pa Sloboda je više dala Partizanu golmana, nego što su neki gradovi dali superligaških igrača, da ih ne nabrajemo sad sve, neka malo oni tamo to čačkaju i vide koliko je golmana koji su branili u Slobodi ili iz Užica branilo za Partizan. I to svojevremeno kad je Srbo Stamenković otišao u Ameriku i pitali legendarnog Kalaja kako ti to komentarišeš, jer je otišao u Zvezdu, jer je Zvezda poslala u Slobodu neka 3 klinca na kaljenje. A Kalaj kaže, pa to vam je kao kad mi Amerikacima pošaljemo Nikolu Teslu, oni nama 3 električara. E, ta 3 neka električara koji treba da dolazi iz Zvezde i Partizana su, kao što je Cica Stevovi svojevremeno, sećat se, došao u Slobodu, pa bio jedan od glavnih igrača. Sloboda ne može da uzima iz Čačka, nije prirodno, bio je Gudura, ne znam da li još neko od tih igrača, ali bio tu sa regiona mora da se pravi ta baza. Samo da ti kažem, apropo te tvoje priče, koliko je ona zdrava i koliko ja kažem da je to Pelcer koji daje rezultat kroz istoriju. Evo ti primjera Piskavčevog prvog. Imao si Marića iz Nove Varoši, Vasilića iz Priboja, Pejovića iz Požege, Maksimovića iz Bajne Bašte. I dobijao si Zvezdu i Partizan. Razumeš? I svi igraju, Vasile, još uvijek. Yes. Dakle, Piska vas dovodi neuništive. Dobri boj. Sloboda je brend, mi smo se jednom oko toga nešto raspravili, to sad nema veze za ovu emisiju. Sloboda je brend koji postoji i svi za nju znaju, ali taj brend se ne pretvara sad u nešto pozitivno za Slobodu. To je onako, da kažem, neki osnovni i najveći problem. I vi stalno kukate u tim emisijama, ode nam ovo dete u Lučane, ode nam ono dete u Lučane, ode nam tamo, ode nam vamo. Pa ovaj kad igra u Slogi iz Požega, umjesto dođe kod nas, otiče u FAP, pa iz FAP-a ne dođe kod nas, nego ode u Borac. Dakle, to su te neke priče koje se treba pretvoriti u neku realizaciju tog projekta na duže staze, jer osim Slobode i Borca, svi ostali klubovi koji su tu u okruženju su, onako da kažem, da ove podupiru da bi oni danas sutra bili standardni u Superligi, jer mislim da Užice i Čačak da igraju prvu ligu Srbije, i onako, ne, naravno, ispod časti, daleko od toga, ali ko sve igra, kako ulazi, na kakvim terenima igra, bez publike, bez ičega, ne znaju im se ni termini, igraju kao Superligu, to je stvarno onako porazno za naš fudbal, a posebno za te sredine, ali šta je tu, živimo u tom i takvom vremenu, evo, Borac se malo kovarno, pre toga se kovarnula Sloboda, vidjet ćemo šta nosi danas, šta jutro, to niko ne zna unapred. Dobri, hoćeš šta da dodaš ovo ili da malo iskomentarišemo prvenstvo prve lige Srbije, mada se ti, tebe bije glas da si neki dobar stručnjak, a ja znam da to baš i nije slučaj. Pa ja bih odgovorio na tvoje pitanje o transparentu. Izvini. A mada je Miloš delimično, transparent je imao dvojaku funkciju. Došao u glavu iznenada, prva funkcija je izraz poštovanja prema čovjeku koji je učinio za fudbalski klub Slobodu i previše, a dobio je minimalno nekog javnog poštovanja i na stadionu i u gradu za to. Tek kad je on otišao iz srpskog fudbala, mi smo možda shvatili veličinu i neću pričati o njemu kao čovjeku, nego veličinu Slobode i gdje joj je zaista mjesto. E sad, drugi deo transparenta, Miloš je već dao odgovor, je taj što GFK Sloboda danas jedino zaslužuje, jedino može i mora da igra Superligu Srbije. U svakom drugom, to je moj lični stav, sve drugo je mlaćenje prazne slame, je zavaravanje, je trošenje bez veze para iz budžeta, je igranje nekog glumljenja amaterizma i nečega što Sloboda i Užice i po renomeu i po veličini i po istoriji ni na koji način ne zaslužuju. Da li ćete se vi složiti s tim ili ne, verujem da hoćete i verujem da imamo jedan jedini mogućnosti put da ponovo dođemo na to mjesto i da ponovo uz mnogo poboljšanja u odnosu na onaj period
od 2010. do 2014. uz zrelost koju smo svi mi stekli zajedno, da to uokvirimo i da sloboda bude, reći ću slobodno i uvek to poredim, superligaš na nivou Javora, da je stalno minimum, da je stalno tu prisutna, ne daj Bože, ne jedne godine, i ako ispadne, nije smak sveta, odmah se vrati, i da i po stvaranju i po razvijanju kao klub kompletno i u omladinskim selekcijama i školi fudbala po prvom timu da bude reprezent Srbije, a zašto ne sanjati ove i zaigrati u toj ligi konferencija, ako je jedno malo sevojno, ako su uspeli sa njim, zašto iko misli da je to nemoguće ponovo? Ja kažem, ko ne živi velike snove, ko ne sanja velike snove, neće ih nikad ni doživjeti. A sad bih prepustio majstorima fudbala da komentarišu ostale rezultate. Dobro. Samo malo da se uključim na Dobrivoja. Problem slobode što se tiče tog novca je bio sa nekim prethodnim upravama koje nisu bile, da kažem, ni normalne ni transparentne, i onda nije se ni znalo gde odliva se taj novac. Javor je dobar primjer da tamo, recimo, budžet Ivanjice ne dopuni ono što radi Lazović Matis. Sad Sloboda je došla u tu situaciju da ima tog jednog čoveka, jer uvek bolje kad je jedan odgovoran nego njih 10, pa ti krenu onaj ping-pong prebacivanje, ti si kriv, ovaj je obećao, ona je dužan tamo vamo, i one menice koje su bile svoje vreme na Užicu, pa su malte ne, ako ne, i zakopale klub od tih nekih dobročinitelja, da ih tako nazovem. Dakle, ta neka struktura vođenja kluba je dobar temelj da se pojave investitori. Jer ako pregovaraju ti investitori sa jednim čovekom, evo konkretno sada kažu predsjednik Marijanović je, to je mnogo bolje nego sedu sa nekim upravnim odborom tamo, 5 za, 5 protiv, 3 ne znaju o čemu se radi, 4 nisu prisutna i slično. Dakle, taj budžetski novac ili novac od nekih firmi koji bi se slio u kasu Slobode je nešto što je pod broj jedan kada je reč o budućnosti. Meni je to preče u ovom trenutku da pričamo o Slobodi nego oko nekog rezultatskog uspona, jer mora da se napravi ta neka piramida, glavni sponzor, pa neka ide dole ispod 10-15 tih malih, nek se oblepi stadion, grad. Meni je stvarno smešno kad idem po Beogradu pa vidim po ovim autobuskim stanicama i ovim banderama i ovim nekim stubovima kao dođite sutra, igra Zvezda recimo protiv Spartaka. Poziv na utakmicu Zvezda Spartaka, da navijači Zvezde ne znaju da se ta igra, ali to je čitav grad je oblepljen time. A vi ste pričali kako ono Užicu motivisati i pokrenuti ljude da dolaze na utakmice Slobode. Sad ne znam da li je to pravi način da se lepe te plakate, da stoje ljudi na ulici pa dele neke flajere, pa ako mogu da zovu decu u diskoteku, onda mogu da stoje na nekoj raskrsnici Užicu i da pozivaju ljubitelje fudbala da dođu, ako već ne znaju u kom terminu se igra ta neka prvenstvena utakmica Slobode. Ja sam bio srednja škola u Užicu, pa to ja sam svakog petka odlazio kući na Zlatibora, vraćao se u nedelju da dođem na utakmicu Slobode. Mislim, to se podrazumevalo, kakvo zvanje, kakvo informisanje, kakva čuda. Ali eto, došle su te neke nove generacije koje čak se i ne bave sportom u smislu interesovanja i treninga, već traće vreme na ko zna šta. I dosta teško je ove generacije pokrenuti u tom smislu da dođe da gleda utakmicu, navija, nervira se, provede tu neko vreme, ispriča se, jer utakmica kao utakmica tih 90 minuta nije poenta. Evo, i mi smo sad gledali Radnički Sloboda, ali smo mnogo više se ispričali pre utakmice, na poluvremenu i posle utakmice. Jer to su te priče koje te privuku da ti dođeš i naredni put. Možda ne onih 90 minuta koje si gledao na stadionu, na terenu. A moraš priznati, Tope, da ja pokušavam stvarno da budem tu objektivan, da ipak Sloboda, za razliku od mnogih drugih sredina, ipak ima to seme neko navijačkog potencijala, da evo ti sad protiv Uba mi smo gotovo bili prežaljeni, gotovo na kolenima, opet je bilo blizu 1000 ljudi, video si sam. Ja sad očekujem protiv Dubočice da bude 1500 ljudi, iako je utorak. Ti imaš Inđiju, čoveče, koja se bori za Superligu, gotovo ulazi, to gleda 200 ljudi, mislim, razumeš? Ti vojvođanski klubovi imaju problema zato što ljudi tamo idu na njive, rade. U Užicu toga nema.
Tako da Vojvođani su u startu hendikepirani, ja to dobro znam zato što sam radio dva kluba iz Vojvodine, Budućnost, Banatski dvor, kasnije Banat i Donji Srem. I tačno znam kako je teško te ljude, ovo sam rekao kroz šalu, ali u stvari je istina, naročito ako si igrao tim nekim van fudbalskim terminima. Ali po prirodi su ljudi sa te naše teritorije drčni u tom pozitivnom smislu da hoće da ide da vidi šta će to da se desi, pa ako treba i da pomogne i slično. A vi imate one, ja imam te, ti si radio knjigu, naravno, deda ti je bio novinar koga sam ja poznavao lično. I mnogo si više i bliže toj slobodi nego ja. Kad se pogledaju one stare slike, one drvene tribine gde je smelo da se puši, pa mogli smo svi da odletimo u vazduh, a oni stari engleski stadioni, to bre sve puno koko. Tako da vratiti taj neki navijački nerv, da ga kažem, je i to vrlo važno. Znam da ti to dobro predano radiš, trudiš se, ali nije isto krenuti od nule i od minus 10. Od minus 10 treba doći do nule, pa praviti neke veće, značajnije planove. Ali eto, ne pogodi se ove godine da ti rezultati idu u pozitivnom smislu. Možda bi taj neki bum bio ove 2023. na 24. tim pre što je ovo godina tog evropskog prvenstva i svega slično. Ali eto, sad ostaje nam da živimo da bi to doživjeli. E, čekaj, Dobrivoje, da te pitam i ovdje da završimo priču o slobodi, da se posvetimo malo i drugima. Hoćemo li mi za naših života dočekati još jedan put pun stadion? Ti si malo, ne da sanjamo, nego ujavi da bude. To je pravo pitanje. Najlepši neki trenutak vezan za bilo koji vid sporta i reprezentativni, klubski i sve je meni lično, to se poklopilo, bilo otvaranje stadiona i ona pobjeda nad zvaničnim prvakom u to vreme Partizanom. I nekako ona atmosfera je bila, možda ako bi u jednoj slici morao da upišeš ceo onaj period, možda bi bio da neko iz drona uslika onaj stadion i onaj rezultat na kraju utakmice i ta slika bi možda mogla da kaže sve što ja mislim i što ja želim slobodi. Eto, u jednoj slici. Zašto ponekad više dosadih i sam sebi insistiram da je to moguće? Moguće, ja lično verujem i želim i sanjam i neću prestati dok i poslednja nada ne umre. Eto. Tope, ti... Dobrivo je mlađi od mene puno, pa on ima pravo. Ja u mojim godinama se ne bi baš opredelio za neku prognozu. On je mlađi od mene 10 godina. Znaš kako sam ja rekao, ti si ekspert za Bundesligu, ali sigurno se sjećaš da je za Keroni trener u dva navrata vodio Milan. Prvi put je bio prvak, a drugi put kad se vratio na klupu Milana stajao je veliki transparent probaj ponovo Zak. E, to smo mi ovdje rekli, probaj ponovo Piske. Onda nas je minu udelio od Evrope. Ja sam lomio sam se koji će da bude transparent. On je, taj transparent je glasio možeš li ponovo Zak. E da, ali možeš da... li ponovo Zak, jeste. Možeš li ponovo Piskavac? Hteo sam taj transparent da napišem na njegovoj prvoj utakmici, ali nisam ga napisao jednostavno što znam da može. Pa je onda gubljenje vremena. Napisao sam ovo što mi je mnogo važnije da bi on to uradio. Eto. A znaš, Piskavac, to je sigurno njegov najveći uspeh, taj period koji je proveo u tom našem kraju i meni je on jako drag, ovako privatno čovjek. Pošto je on rodom iz Vlasotinca, mnogi to ne znaju, svi ga poistovećuju sa tim Smederevom gdje igrao fudbal i ostao da živi. Ja kažem pre mnogo godina, rekao, kako bre Piskavac, svi bre one silne serije dole iz svog Vlasotinca snimljene i glume onaj Tika Špici, onaj Đoša, pokupili na ulici, rekao, bukvalno se svaki žitelj Vlasotinca pojavio u toj seriji, samo tebe nema. On kaže, pa ne znam i ja sam se u jednom momentu pitao šta je to, kao kako ja, bar ono da prođem kroz kadar ko Hičkog, mada njemu pokojni Đoša mu je baš blizak rođak, glumac. Tako, on je jedan, znači, priča o to, o fudbalu je jako dobra i zanimljiva, evo kroz ovih mojih nekih 40 godina, u stvari kroz sva prijateljstva, kroz te neke priče koje možda nisu direktno vezane za fudbal, za utakmice, za rezultate. One priče koje
što mi rekao jednom vojak iz, ovo ću ti ispričati zato što znam da ti niko nećeš reći. Te neke neispričane priče su uglavnom najzanimljivije i najinteresantnije, pa i te neke utakmice, to se znalo da će Sloboda biti nameštena to posljednje kolo, jer je pod jedan igrala na ukletoj Karaburmi, gde nije direktno ona nameštena, ali se mnogo toga odatle pokreće i dešava, pa evo sad u ovo savremeno vreme, tako da je bilo ostalo ono samo da se kao čeka, ali ne kraj utakmice, nego da bude postignut taj gol koji će se negativno odraziti na kraju na plasman. Da, da podsjetimo naše gledalce, u pitanju je zadnje kolo prvenstva 2011-2012, u kojoj je Vojvodina u posljednjoj sekundi izborila Evropu, a Slobodu eliminisala iz Evrope. Tad je išla, je li tako, četiri ekipe su išle, da je danas... Ali ne protiv bilo koga Vojvodina. Da, da. Bitan je i protivnik. Da, protiv Crvene zvezde. Reci mi, Tope, ajde, pričali smo skoro, evo, 40 minuta, pričamo Slobodi malo da se okrenemo prvenstvu Prve lige Srbije. Kako se tebi čini ovo prvenstvo u poređenju sa nekim prethodnim? Daj mi neki svoj pogled na ove ekipe z vrha. JOFK, Odžaci su definitivno najprijatnije iznenađenje. Ima tu dosta ekipa nekih kojih nisu ni gore ni dole, ko Sremska Mitrovica, Vršac, Kolubara, mi dole koji se borimo za opstanak. Kako ti to sve vidiš? A neko sa strane ko bi uzeo tu tabelu, pogledao, rekao bi, a ubre, ovo je prava liga, ovde vri, ovde, ovo, ovde, ono. Međutim, ova liga se deli na dve vrste klubova. Jedne koji su pod političkim patronatom i ove druge koji, eto, žive neke svoje živote. I od toga sad zavisi dosta toga. Imate Ofki Grafičar koji su pod ingerencijom Crvene zvezde, sad negde steže, negde popušta. Na nekim utakmicama to onako meni se lično ne sviđa, ali mi ne možemo da uvedemo to što ima u nekim zemljama, da te neke B ekipe ne mogu da uđu u viši rang, a mogu da se recimo u trećem takmiče, jer ovde to se kroz neke kuloare vodi da su oni neki njihovi klubovi, sateliti i slično. I onda je to uvek teško pričati o tome. Drugo, imate klubove koji, neću verovati, gleda kroz prozor, prolazi Predrag Lazić. Oh. Ali sad mi je ovaj glupo da otvorim prozor da se dernjam. Zovi ga u emisiju. Da. Zato sam vas zastavio. Tako da imate onda ovu neku drugu vrstu klubova koji mogu da uđu, a imam osjećaj da neće. Imate treću koji hoće da uđu, a verovatno ne mogu. I tako, jedno opšte zamešateljstvo koje u stvari daje draž ovoj ligi od one pobede Radničkog nad ekipom Mladost Gat, kad je Radnički postigao gol, ta utakmica je odmah skinuta s kladionice, a da su znali, držali bi je do 96. minuta jer bi uzeli milijarde. Ja sam to odmah prokomentarisao jer su svi očekivali preokret, ako ne već u prvom, ono drugom poluvremenu. I tako par tih nekih iznenađujućih rezultata u toj, da kažem, opštoj guži. Sloboda se za sada nije najbolje snašla, ali ostaje sad da vidimo. Verovatno će i Savez malo da gura, ovo im je propalo sa Dubočicom očigledno. Propalo u smislu da su im napravili stadion, pa ništa. Propalo im je sa Loznicom, napravili stadion, pa ona ispala. Propalo s Timokom, napravili stadion, narod i ne zna u kojoj ligi igra Timok. Propalo je sa pričom da će u Zaječaru igrati neka utakmica, što je predsednik obećao na otvaranju, još kao u martu, aprilu, pa ništa. Dakle, puno toga ima, bit će ovo, bit će ono, a ne desi se ništa. Sad, pošto je ovo Beograd već ušao, mene uvek onako iznenadi u vašim emisijama kad se vi iznenadite porazom ovog Beograda ili neuspehom. Pa to je bilo toliko prirodno i očigledno nadati se da tu neće biti ništa u drugom delu sezone i ne bi puštali Kakića i da ne nabraja sve ostali igrače. Tako da i od njih dosta zavisi, ali sad više u ovom play-offu, jer se zagužvalo, Inđija, Jubi, Smedrevo su tu, Dubočica već otpala, tako da ima zanimljivosti, a posebno u ovom dole delu koji nas interesuje. Ja iskren da budem, ja ovaj gornji deo, naravno pogledam rezultate, pročitam izveštaj, to, ali uopšte se ne bavim u glavi, da li će, znaš, sad kao opet da uđe Inđija, pa da Nemanja kaže, pa daj, podignite tu skelu koju imate na još viši nivo, jer je stvarno nešto u onoj ravni. To mi izluđivalo baš na utakmicama Inđije, nikad ne vidim šta se dešava.
a UB imate neke preduslove, a sad pitanje da li ove iz Saveza interesuje UB zbog Nemanje Matića koji je malo antiprotivan, ali opet UB ima neke druge političare koji su dosta jaki. I eto, mi moramo sad da pričamo o fudbalu kroz ovaj kontekst politike, pa mi se to ne sviđa, ali bože moj, pa nije ovo prva godina, tako je već 10-15 godina u Srbiji, zato mi napredujemo u svetu fudbala na nekom evropskom nivou. A šta bi voleo ti, koga bi voleo da vidiš u Zofk na drugom mjestu? Ko pa treba naša fudbala? Objektivno imamo Inđiju, UB i Smederevo. Problem UBA je, meni se ne sviđa što je UB ušao onim prečicom, dakle nije nekim regularnim putem, ali ako bi bilo između UBA i Inđije, mnogo više prijatelja imam u Inđiji, a opet Inđija je bila u toj ligi, pa je nek proba UB, fudbalsko je mesto, ti imaš tamo onog tvog prijatelja koga zivkaš svaki čas, Matića, jeli, ja nemam nešto, neke velike prijatelje i poznanike na UBU, ali eto, iz tog nekog razloga možda ajde nek uđe UB, ali da sklone onu šipku kad se prenose utakmice, stalno kad kamera ide u zoom posred terena, onaj nosač krovne konstrukcije. Tako da, eto, sad idu lako doći. A Odžaci igraju fenomenalno. Odžaci igraju fenomenalno, meni je tu pitanje sad, ali oni hoće da uđu. Po rezultatima igrama hoće. Po nekim mojim saznanjima iz političkih krugova isto hoće. Sad je njima malo taj tamo stadion problem, oni taj prvi deo nisu ni igrali. Vi znate ko je njihov trener? Pa naš Zet. Zet, da, iz Lakuse. Jes. Drndarević, to je jednog mog pokojnog velikog prijatelja sina. Majka mu je iz Mokre Gore, tako da on je naš total. I po majci i po ženinoj liniji. I on je bio kandidat za trenera Slobode prošle godine. Da, znam. Tako da, eto, Bane, tu čestitamo na tim sjajnim rezultatima Branku Mirjačiću. I sad, bilo bi dobro da uđu, ali ako ne mogu da igraju u svom gradu, a to je ono rak rana. Sjećate se ono jedan period na Karađorđu, svi iz Novog Sada igraju klubovi. I Donji Sren je igrao čak. Sad na Voždovcu, svi igraju na Voždovcu. Pa daj, mislim, ajde malo, znate onaj Vico Muji koji je bio grupni seks, pa ugase svetlo i posle izvesnog vremena on upali, ovim opale šamar, ugasi jedno 5-6 puta. I on na kraju pritisno ono svetlo drži i ovi kaže, alo bre, šta radiš, da si normalan, upropasti nam zabavu. On kaže, ljudi, dajte malo se organizujemo. Kaže, pa šta bre da se organizujemo? Kaže, pa dokad da je slavno ja, p. Ajmo malo da miksujemo. Tako i ovdje moralo bi malo da se miksuje što se tiče tih terena i odigravanja tih utakmica. A eto i mi miksujemo, miksa se vrati u Užice, pa i to nešto pozitivno. I dobro, vraćanje tih neke Slobodine dece koja sigurno igraju sa Slobodu sa više srca nego neko ko je pao s Marsa. Tako je, tako imamo i najave u narednih par godina da će nam se vratiti dva velika golmana, čak i tri. I Živko Živković i Ognjen Čančarević i Nenad Filipović, svi planiraju da završe karijeru u Slobodi, samo pitanje u kojem ćemo mi rangu igrati. Dobro je, u kojem ćemo rangu dobro, igrati? Ali vidi, oni mogu da budu u mnogo uloga, s obzirom da imaju dobre veze, da znaju već jezike, tu je potreban i sportski direktor i direktor neke... Ja mislim da Sloboda, u stvari, najveći minus Slobode što ona nema scouting službu, majke mi. Evo, najiskrenije to mislim. Jer je nemoguće. Ne znam da ćete vi složiti sa mnom, jeste da ovi moji sa Zlatibora nađu primjera radi onog Đakovca, recimo, a da ga ne nađe Sloboda. Pa svaka je veća logika da će dečko sa tih prostora pre doći da igra u Užicu nego za Zlatibor, bez obzira možda jako je u tom periodu neka materijalna situacija bila malo drugačija. I da ne nabrajam dalje. Moram da te prekinem, moram da te prekinem. Znaš da je Đakovac bio u Slobodi dok je bio Subotić? Bio je i Rade Krunić u Slobodi, bio je i Golman Vasiljević u Slobodi, ali znači ne, nešto tu... Ne, Đakovac igrao u kadetima. Krunić je Fiskavac otpisao. Spravo. Dobro, ali to je pomoglo nama iz Donjeg Srema da ga dovedemo u Donji Srem. I Stefan Mitrović. Stefan Mitrović. Pa da je prošao u Užicu, nikada ne bi igrao za Donji Srem. Ali mislim, sad šalim na stranu,
Apropo one priče malo pre što sam nabrajao, odakle su sve dolazili igrači u Slobodu, znači bre čoveče, pa mora neko da ima ko je blizak Slobodi, kao što su ranije bili one generacije Aćimova i ono, da kaže, alo bre, u ovom Prijepolju, u ovom Zlataru, u nebitno Požegi, u Zablaću bre ima neki štoper, centar halfov, ono, ako ga nije video Borac, jer on nema gde se, Borac, Mlado, Slučani, Sloboda, nema on sad na tom našem prostoru da ode u neki četvrti klub. Dobrivo je, tvoj pogled. Slobodu, pitao si me za 3-4 godine gde će moći da se vrate. Apsolutno Slobodu ne vidim za 3-4 godine u ovom rangu takmičenja u kom je trenutno. Znači, to mislim da nema teoretske šanse. Postoje dve varijante. Ili ćemo ponovo voditi istorijske bitke sa Slogom iz Požege i s Papom i uživati u Srpskoj ligi u narednih 10 godina, ili ćemo u drugoj varijanti pokušavati da vodimo topa na jedno evropsko gostovanje, kao što je išao u Litvaniju svoje vremeno. Znači, te dve mogućnosti postoje. Ova srednja u mojoj glavi ne postoji. Trenutno 95% su, ako bi me neko sad pitegao, da kažem šta je realno, 95% je ova lošija i gora po nas varijanta, ali dok god postoji i 1%, ja kao pojedinac, lično i građanin, ja vijač ću dati sve što je u mojoj moći da tih 1% dođe da vodi Slobodu ka Evropi. Pa čekaj. Ali imaće više publike u ovoj lošijoj varijanti, jer sigurno će stadion biti puniji za utakmicu Sloboda Sloga Požega i Sloboda FAP nego Sloboda Tekstila Sočaci. Dobro, ali Dobrivo, evo će da igramo sa Novim Pazarom, sa Radničkim iz Kragujevca, Napretkom i tako dalje. Pa po renomeu u ovom sadašnjem trenutku, po renomeu možda Sloboda i u današnjosti su joj veći suparnici tradicionalni u Srpskoj ligi nego u ovom drugom rangu koji je neki protočni bojler gde svake godine 4 ekipe ispadaju, 4 teoretski ulaze, od 16 ekipa 8 može svake godine da se promeni i tu nema ni rivaliteta, ni bar po mom sudu, tako da bih želeo da se Sloboda što kraće zadrži u ovom rangu, ili da ide gore, ili da ide dole, ili ako ode dole da se brzinski proleti kroz ovu ligu i da dođe tamo gde joj je jedino mesto. Ali prvo mora da dođe u onu ligu koju Nemanja zagovara. Da, kako ti se sviđa ta ideja? Idealno. Pa to u većini zemalja koje ja volim fudbalski već postoji. Sad smo mi došli malo u situaciju da više ne putuje se na utakmice raketinim autobusima i slično. Ovi putevi su malo bolji, idealniji, ajde, valjda će i ove pruge nešto da prorade za avione, baš još nismo spremni, ali ima smisla. Ja sam baš gledao tu emisiju, ja sam davnih godina o tome nešto razmišljao, čak i pričao na SOS kanalu kroz neke emisije, i čak i ovim trenerima koji imaju one profi licence, to je isto jedna od tema koju možeš da pokreš, to je neverovatno kako im dele te trenerske licence. Ja sam jednom iz zezanja rekao u emisiji na SOS kanalu, kad trener ima profi licencu, a recimo 2 godine nigde ne radi, da mu se oduzme. Kad je to krenula labuka, jer su onda imali one fazone trener Saksija, znaš, klub smeni trenera, pa postavi neko ko ima tu licencu, a taj stvari ništa ne radi. I onda su te silne pare izdvajali za te lažne kao trenere, dok se nije pojavio Baja Vasić sa Brskom iz Borče i doveo nekog, Nađi Šensoj se zove čovek koji je turskog porekla iz Makedonije, i on je bio zadovoljan sa 200 evra da mu daš da tamo samo kao Saksija sedi na utakmicama u Borči, a onda su ovi naši rekli, jebote, za 200 evra mi tražimo po 500 ili 1000 u to vreme, nebitno. Tako da srpski fudbal je neiscrpna tema što se tiče gluposti. A sve ostalo, ono, možemo taj i ne moramo. Taj slučaj imamo trenutno u Metalcu iz Gornje Milanovca. Znaš ko je trener zvanično? Pa dobro, Otašević sedi pro forme, da. A znaš ko je formalno? Koga pokriva? Kiković? Nije, Kuzelj. Kuzelj, ja vim, pardon. Nego Kika bio pre neki dan u Smederevu, pa znam da je Kuzelj. Ali ne znam, to je... Nije to na nama. Ako su neke tajne, javne, onda zna se ko treba da reaguje. Pa taj fudbalski savez ima 5000 ljudi zaposlenih tamo, bre čoveče.
mogu milijardu stvari da reše dok kaš keks preko noći, ali to je ono od uvek ja tebi, ti meni, tamo, vamo, drži, ne daj. Sećam se jedne godine, uvek su ti neki skupovi izborne skupštine čuda bili na Zlatiboru. I jedne godine se nešto to igrom nekog neverovatnog slučaja organizuje na Kopaoniku. I posle toga usledi neki silni slom i sad ovi naši kažu pa tako im i treba kad su Zlatibor zamenili Kopaonikom u fudbalskoj priči. Kako je Kopaonik Brus je ono klub koji tamo postoji i to je jedina veza sa fudbalom odnosno na Zlatibor gde se samo leti odigra više utakmica. Pa eto, možda samo na Kipru i u Antaliji bude više u toku jedne kalendarske godine nego na Zlatiboru. A bit će ih još više ako prođe ovaj urbanistički plan, a nema razloga da ne prođe sa tim tamo sportskim centrom koji će imati 90 terena, ne znam nija više koliko. Da, Zlatibor baš... A vidiš, samo sekund, izvini, a Užice, taj pomoć, ja kad sam bio srednjoškolac, bio onaj teren u Turici napravljen. I ono odmah, one poplave, ona čuda. Meni ne može niko da objasni da grad Užice, fudbalski klub Sloboda, na nekom potezu onda prema Sevojnu, na nekom potezu gore na belim zemljama, na bilo čemu nije mogao da napravi pomoćni teren. 50 bez godina. Pomoći države, bez ne znam čega. To je, znači, to je meni misterija od kako ja znam za Slobodu. A znam dugo zato što je moj otac jednom od osnivača Slobode, a to je Milivoje Jokić, prodao plac na Zlatiboru. Ja sam odrastao sa Vlastom i njegovim sinovima, sa prednosom čak i generacije ovim starim, a sa Brankom Matinim ocem, baš sam neki dan evo pričao, znači, ja, a prvi klub za koji sam ja onako da kažeš čuo uživo je Sloboda. I eto, od tog vremena ništa. Biće valjda i na tom polju nekih pomaka. Reci mi Tope, pre nego što pređemo malo na Srpsku ligu, ja ti znaš da ja tvrdim da u ovoj našoj ligi, koja je jednim delom i razvojna liga, stvarno ima dosta fudbalera. Evo, prošle godine se pojavio Miloš Luković, igrali su Mijatović, Nedeljković, Radojević, evo ga sad, ovaj mali Maksimović igra fenomenalno. Pojavljuju se ti neki igrači, imaš li ti da skreneš pažnju na nekoga, na primjer, ko ti se posebno svideo u ovom rangu i kome predviđaš neku karijeru? Iskren da budem, nemam, jer ja osim Slobodinih utakmica ne gledam ove ostale i nemam potrebu sada nešto izmišljam, neka imena za koja sam možda čuo, a nisam ih gledao, stvarno ne znam. Jer kao i većini, meni su mnogo poznati ovi... Ova liga je zanimljiva zašto ima te super talente i ima one igrače koji su na zarasku karijere. Vrlo je malo onih, da kažem, nosilaca igre koji su u tim nekim najboljim fudbalskim godinama. I možda je to problem ove lige. Pa evo vidiš i u Slobodi. Ti imaš ove neke starije poput Gaje, ovo ono, imaš Raškovića i slične, ali gde je ona sredina, ona srž? Pa ima, sredina je Cvetić, Rade Glišović, Đorđe Glišović. Dobro, ali vidi, to su već 28-29 godina. Pričamo nekim, recimo, 24 do 26, ta tri neka godišta igrači. To su bili prošle godine Milekić i Ristić. E, pa eto, vidiš. I to je bila greška za tog Milekića, dobro, Ristić je morao da ode i bilo je prirodno da u višem rangu nastavi taborio ceo život, pa još da je ostao i ovu sezonu, onda stvarno džaba je krećio oko Plazinić, koga pozdravljam ovom prilikom. Jedna od tih misterija, zašto nije otišao dalje. Ali, šta, liga je tako koncipirana, ali vi imate bezbroj gluposti i neverovatnih stvari. Vi imate onu priču o bonusima, koja je zaživela u Srbiji. Mislim da je Đorić to prvi pokrenuo pre 100 godina, nebitno. I sad se pojavljuje situacija da je liga koncipirana tako da bonusi igraju u našoj ligi da bi imali veću minutažu i razvijali se. Ok. Onda oni dovedu strance, daju srpski pasoš i njima stranac igra kao bonus. Yes. Pa daj da siđemo s uma svi. Koja je tu logika? Ko to dozvoli? Kako to prođe tamo na tim sednicama, mislim, muka. To Branko Spasojević, ja se njemu divim, naš zemljak i moj kolega, ja se njemu divim koliko on ima snage, uopšte te tamo ljude da sluša, da to analizira, da ovo, da ono, da ih ne otera u 3 PM i kaže, ma daj bre, znaš ono,
To su uvek su mi te teme bile najgore, kad je nešto očigledno i jasno da to sad nešto kao treba da se objašnjava, pa oni nešto to opravdaju i onda ga kao gledaš ga kod tele u šarena vratkaša, mam bre, o čemu pričaš čoveče. Tope, pratiš li Srpsku ligu Zapad? Pa ja se tresem, šta pratim? Što? Zbog Zlatibora? Pa ne samo zbog Zlatibora, ali pod jedan pod Zlatibora. Ja se tresem, ali za dobrobit drugih nekih mojih prijatelja, neću sad da ga imenujem, koji se jako nervira sa tim rezultatima, jer je Zlatibor imao jako loš raspored sad na početku, to je pod jedan. Pod dva imao je neviđenu nesreću u prvom delu da izgubi u Valjevu nadoknadi i da izgubi u Mihajlovcu da primi dva gola. Ja mislim da je oba gola primio u nadoknadi. Pored vojstva 1-0 da izgubi 2-1. I sad ta promjena trenera, ovo ono. Jednom prilikom sam rekao Peđi Ristanu, on je više igrača trenirao u Zlatiboru nego Mourinho u svojoj karijeri. 15 ode, 15 dođe na svaki 6 meseci i to pomnožite s 4-5 godina i doćete do jasnog broja. Pa imaju teška situacija, ne mogu da postignu gol, evo do sada i ovaj su dali iz penala protiv budućnosti Krušnika, ali oni rešavaju svoju sudbinu, da kažem, na Zlatiboru. Šta znam, mislim, raspored je takav, oni čekaju Podunavce, tvoje Podunavce, Tutin, Vrelo, Takovo i možeš da im upišeš već sad 3 boda jer zadnje kolo igraju s Mihajlovcem koji će tad već biti u nižnjem rangu. Tako da tu vidim neku priliku za spas, teško je na strani, idu uglavnom u taj neki šačanski kraj borcu, ali vidiš na kraju kad se podvuče crta, možda će oni biti ti koji su rešili pitanje pravatir. Oni su igrali sa FAP-om u prvom delu 1-1 na Zlatiboru. Tako je. I plus, da. A kako gledaš na tu borbu za prvo mesto koja je, evo FAP je, ja sve vreme pričam ako pratiš, a evo ja sam stvarno oduševljen što gledaš svaku našu emisiju. Ja sam kako bi ovo znao da ne gledam. Ja sam rekao FAP ako preživi prva 4 kola gde je imao 3 jako teška gostovanja da je sve moguće. Još da mu se posrećilo to da nije borac dobio Milanovcu, liga bi bila otvorena, ali mislim da je liga i dalje otvorena, da imamo dve dobre ekipe u borbi za prvo mesto i da. Ja sam rekao, naravno, mislim, vidjet ćemo šta će desiti, ali da bi nekako najpravednije bio da oni sami reše između sebe tu borbu. Iako je FAP se evo provuko pobedom u nadoknadi vremena iz penala, borac je... Je li to dao gol onaj mali što smo ga spominjali? Vesnić je dao gol, ovaj naš Užičanin. Pa da, pa znaš da smo ga spominjali pre jednu godinu dana. Jeste. Jeste, Vesnić je... Pošto mi nekad pričamo i da nije u etar. Ne verujem da će derbi da odluči. Ne verujem da će derbi da odluči iz dva razloga. Prvi što je FAP dosta toga prokockao, naročito onaj poraz za Sloge iz Požege, koji je za Slogu bio ono ostvarenje svih snova. FAP ide borcu... Idemo teoretski neka pobedi u Čačku, što će biti ekstremno teško, da bi se više zakuvalo, da bi ova priča bila zanimljiva, ali FAP ima, jeli, gostuje i Loznici, gostuje i Petrovac na Mlavi, gostuje i u Požegi, gde će sigurno biti dočekan na nož, bez obzira što Sloga ima taj podmlađen tim. Ja se plašim da FAP ne doživi u budućnosti sudbinu Sloge iz Požege, da stalno bude tu na korak, a da nikako ne uđe, što može da mu se desi, jer bilo je prošle godine, može se desi ove godine, pa ako se ove desi, onda može i naredne i da to tako ide u nedogled. Žao mi je Sloge, meni je majka rodom iz okoline Požege, iz sela Godovika i odrastao sam uz taj teren i neke sjajne generacije futbolera Sloge. To što su Slogi radili u srpskom futbalu, kako su nju kasapili i na terenu i van terena, to mislim da nije doživeo niko i taj je gospodin Radović, koga ja ovom prilikom pozdravljam, ko je on živce, nerve imao da sve to istrpi i da na kraju doživi to što je doživeo, to je stvarno nezapamćeno, to je za film. Znam da je bio kod tebe gost da ste pričali, ali sve ono što se kasnije njemu desilo u vezi te Sloge, to je onako tragedija svoje vrste. Pa mi smo ga zvali... Ja verujem više u borac, iskreno da budem.
Da, Borac je definitivno još uvijek u prednosti, ali i onako i bodovno, ali stvarno FAP je napravio sjajan tim. Ne znaš na kojoj poziciji je bolji, doduše i Borac ima odličan tim. Reci mi, kako vidiš ti Loznicu i perspektivu Loznice i sve to što se dešava oko njih? Jer može... ne vidim ništa tu pozitivno u smislu nekog buma, iskoraka, čuda. Oni će tako da guljave. Ja sam se na početku ove sezone, kad ste imali one emisije i stalno ste spominjali tu Loznicu, ja sam rekao, Bože, oni tu Loznicu spominju, rekao, ajde kao da zakuvaju, da ne budu samo dva kluba, nego kao tri. Meni ta Loznica ni jednog momenta nije bila kandidat za nešto visoko, jer viš sad kad su rasterećeni, oni mnogo bolje igraju, ono, šamaraju po 2-3-0 koga stignu, ali sad više to nema taj neki zanimljiv takmičarski detalj, pa verovatno zbog toga beležete bolje rezultate. Loznica može da napravi neki iskorak samo ako se politika u velikoj meri ili u većoj meri umeša, inače ovako samostalno da ona nešto uradi, nema šanse. A reci mi, kako još ovo da te pitam i da polako privodimo kraju emisiju, kako ti vidiš na ove neke velike centre koji u fudbalskom smislu nisu nešto uspešni, poput Požarevca, poput Valjeva, imamo tu još, čekaj, da Kraljevo, koji nikako da se iskobeljaju, a potrebni su našem fudbalu. Kikinda. Pa idemo sa Crvenka, Bor. Zrenjanin isto priča, tragična. Zrenjanin je tragična priča i najtragičnija iz prostog razloga što se čovjek tamo ubio, izvršio samoubistvo zbog svega toga, pokušavajući nekim, da kažem, svojim nadčovečanskim naporima da spase taj Proleter. Ja sam u tom periodu bio tamo i vi nećete verovati kad se Proleter ugasio kako su oni obeštetili ljude koji su imali neke svoje akcije, deonice ili već šta. Davali su im blanko ispisnice super mladih igrača kao što je, recimo, Duško Tošić, kao što je mali Mihajlović koji igra u Slobodi. Sjećate se Mihajlovića? Dule Mihajlović, Dobrivoje omiljeni. Kako ne bih se sećao? A dobro, ali se Dobrivoje ne seća Arsena Mihajlovića. Iz Indije je Čupalo. Seća i te kako. Sećaš se Arsena Mihajlovića? S Kosicom. Na Kipru živi. Ozbiljno. Tako su te ljude obeštetili, neću da nabrajam šta još. Požarevac imao taj uzlet, pa pad, Kraljevo, nikad osim onog baraža jeli sa Crvenkom, oni nisu bili ni blizu i imali su tu, verovatno njima neka karma, kad god ih ubace preko reda u neki rang, oni se strmoglave jedan ili dva niže. A sjećate se da je Đoko Koković imao u Kraljevu školu futbala koja je iznjedrila, ja mislim, jedno 12 reprezentativaca. To je prosto nevjerovatno. Od ovog Trišovića koji je sad trener, braće Dudić, da i ne nabraja sve. Mladenović. 10 ili 12 sigurno koji su došli ili igrali za reprezentaciju ili bili mladi ili tako, fenomenalno. Ali, znači, to je plodno tlo, međutim, ne dešava se ništa. Valjevo nikad nije bilo u fudbalu i to vam isto nije bilo jasno. Tu košarku su imali i istorijat i dobro, sad su gore, dole, tamo, vamo, napreduju, nazaduju, stagniraju, ali se nešto dešava. Ali taj fudbal Valjevo nikad, a tolike su silne i oni imali i dobre i trenere i fudbalere, ali ne možete reći da Valjevo nije fudbalski grad, sportski svakako jeste, ali u fudbalu nešto, ja ne znam. Nemam neko realno objašnjenje šta se dešava u Požarevcu, onako tamo je više njih interesuje ove narodna muzika, gastarbajteri, ovo ono, pa to i nije nešto za poređenje. Ali eto, vidiš, eto, Sloboda tamo u tim krajevima ima centar fora koji ne može da igra u Užicu. A ja sam ubeđen da bi on u Slobodi dao preko 10 golova ove sezone. 100% sam ubeđen. Janković. Pa sjećaš se da je dao gol, bio sam na toj utakmici, Sevojno Sloboda 1-0, kad je u zadnjem minutu po nekoj kiši blatu ovo ono dao taj pobjedonosni gol. A nije to taj, nije to taj. A nije taj, a? Nije. E, pa dobro. Znam da je neki Janković dao i da je zadnji minut bio. To je Aleksandar Janković, ovaj je Miloš. E, bravo. Onda znam da Janković mi ostalo u sećanju i da, ovaj je mlađi.
I sjećam se tih prozivki, kako su navijači Slobode tad prozivali Piskavca, pa to je bilo strašno za neke cipele, šimike. Yes. A ovamo kumovi na klupi, Peđa i Njeguš. Jest, jest. Bilo je dobrih tih utakmica u Užicu i ono Sloboda Fapije. Ja sam imao nekako sreću da te najvažnije zakačim. Jako dugo nisam tamo. Ali eto, nadoknađujem ovdje u Beogradu kad god mogu. Dobro, dragoceno, evo sad smo imali na utakmici na Novom Beogradu, na Bežani, da dva stvarno velika imena našeg novinarstva, Marijan Maki Mijajlović i Miloš Topalović, gledaju i navijaju za Slobodu, tu je Branko Spasović. Ti znaš da sad skrenem sa sfere fudbala, koliko mi novinara velikih imamo od Zorana Panovića pa nadalje, da ne pominjemo, ali puni smo na svim pozicijama, samo ovdje u bazi malo kašljucamo, ali... Na dobru si temu došao. Imam, kako ona kaže, pametan, budala pametan, nešto beleži, piše, nebitno. Budala pametan piše. Bravo, vidi kako ovaj period u Rusiji, koliko mu je značio. Ja radim u Sportu i dopisnik je Eli Šapa. Pokojni iz Užica. Zove me Vlasto Jokić, dolazi delegacija Slobode u Sport. Ja imam to sačuvano, pokazio vam jednom prilikom. Žale se na njegov način izveštavanja i hoće da ga smene. Pre njega je li bio Mikoš Grujičić decenijama, dobro, tvoj deda za SN Sportske novosti radio. Ovaj, ne znam da li je između Mikoša i Šak... Nije, niko nije bio. Ja kažem sebi, jebote, vidi kako je ovo došlo, da menjaju, klub menja dopisnika, nezadovoljan njegovim pisanjem. I onda shvatiš, znaš, da baš i nije lako biti u Užicu novinar sportski, ako nisi vjerovatno tu u lokalu za u vest ili već šta sad postoji od tih glasila. To se isto desilo i na Zlatiboru, sa dopisnikom sa Zlatibora. Dakle, nije mi se vraćati u naše krajeve dok ne odem u penziju. Da ne doživim ja te šokove. Tope, najteže je biti pop u svom selu, ti to znaš. Da. Ti to znaš. To je i Subotić osjetio, a evo, nadam se da Piskavac nije u svom selu, ali kao da je u svom. Je li tako dobro? Pa ja imam nešto da dodam. Nemanja je neki dan onako malo i tužnim i setnim glasom rekao: šta ću sad ja s podcastom, ode mi Vlade Matijašević u Ameriku na minimum 6 mjeseci. Onako razmišljali šta i kako, i sad vidim Miloš Topalović. Pa on, to bi mogao da bude Piskavac tvoga podcasta, čoveče. Samo da nabavim te cipele. Piskavac tvoga podcasta, dok ti se ne vrati Vlade. Ne, pa ja mislim... Evo, pošto smo pri kraju, da ja pitam Dobrivoja jedno nagradno pitanje. Sloboda sad igra 3 utakmice, Dubočica, Novi Sad i Grafičar. Dakle, koliko bodova će Sloboda osvojiti iz te 3 utakmice, Dobrivoja? Polako. Zgusnut je raspored. Dubočica, koja je u padu, nema ni jednu pobedu, promenila trenera. Treći je sad posle ovoga... Marijana Živkovića i Bože ovoga iz Zemuna Čelara, sad je Bureka Đevković, imamo Novi Sad, Tešović sad trener, i tu je bila promjena, i imamo Grafičar koji je ono standardno Neđić, nikad se ne zna koji će tim izaći i slično. Vidiš kako sad pobediše Gat u zadnje minutu. Sad, dobra ono, utakmica, dobra utakmica. Da li je dobro ili loše, niko ne zna. Vrlo sam loš prognozer, ali prognoziram 5 bodova u te 3 utakmice, i to čak mogu da ti kažem, mislim da ćemo dobiti Dubočicu i mislim da ćemo ove, eto, ako bih sad morali da se bavimo prognozama, a voleo bih ako pogrešim da sam smanjio, eto. A ti to 5? Malo je 5. Ja mislim da je 5 malo. A malo zato što, znaš kako, Metalac igra sad sa Radničkim, ja objektivno trebalo bi očekivati pobedu ovog Metalca. Pa onda idu Dubočici, koja pitanje je šta će s njom uopšte se desiti do kraja ove sezone. Da li će uopšte da se onako vrate. Evo, najzad je Savić sad zaigrao posle te ogromne pauze mjesecima. Dečko nije igrao, sigurno nije on i u nekoj sad posebnoj formi. Onda
E, to je, jeli u posljednjem kolu, mislim da igraju direktno Metalac i Novi Sad. Jeste. I ta utakmica može da bude ono ekstremno zanimljiva. Znači, ne znam koji je domaćin. Metalac. Metalac. Upa, ti to možeš da gledaš, zavidim ti. A rec... Ja bi išao to da gledam, pa... da tamo... A vidi ovo, mi ako dobijemo Dubočicu, prilazimo joj na 9 bodova. Nije ona tako sigurna. Ba znam, zato sam i rekao namjerno malo pre, nisam baš teo tako da budem nešto oštar, ali očigledno da neki totalni raspad sistema je tamo, mada njima svi su ostali, i Knežević, golman i Đokić, promenio se trener. Nije Čelar slučajno otišao iz Leskovca, to je svima bilo jasno posle onakve briljantne polusezone. Živković koji je došao iz Pirota, eto, nije se čovjek snašao ili jednostavno neki crv se drugi uvukao. Sad je pitanje šta će Anđelković da uradi, ali ne znam kakav raspored konkretno ima Dubočica, ali ako zapadne u play-out, pa i Vršac. I Vršac, isto. A viš da je odigrao 5+, da. Odigrao je za sve one tvoje utakmice. Ja sam igrao Keca Novi Sad na tiketu, kvota bila 3, kaže mi jedan drug, tu sedimo zajedno, igrali zajedno tiketom, kaže Kec na Novi Sad 3, jesi ti lud? Ja kaže, što dobit će Novi Sad? Kaže, mora da nešto znaš. Pa ne znam ništa, ali ako nekog može da pobedi Novi Sad, pa tamo s 1-0, to je Vršac, koji će možda dati taj jedan gol na strani, a idem logikom, i njima je sad ogorelo do noktiju, a i tamo igra moj ljubimac sad, ovaj Stanisavljević u Novom Sadu, pa nikako da postigne gol, čak ni ova tri što su dali, nijedan on nije dao. Aleksandar, da, dobar da, igrač. Da. Dobar igrač. Pa dobro, i on je sad ono polako i završava karijeru, imao je dosta toga po inostranstvu i tako on je... On je se u stvari nametno u Austriji, zna kad sam bio u Donjem Sremu pa smo ga nešto jurili ovo ono i došao je direkt na pripreme gore na Zlatibor, je ga čekao na ovoj autobuskoj stanici. Ja volim taj tip igrača, ono kao neka savremenija oblik Šestića. Ima taj prodor za lamanje, driblinge, ovo ono, ova sad krila, ono krene pravolinijski, ako mu ne otvoriš tamo, onu ogradu, on izađe sa stadiona, niko tu, znaš, nema, kakav se fudbal igrao 70-ih, mi koji smo to gledali i ovo sa što gledamo, mi smo stvarno, ono, velikomučenici svoje vrste. Dobro, Tope, hvala ti, mislim da si bio baš iznenađenje u ovoj emisiji, nadam se da ćemo se još viđati i komentarisati, eto, da... Izostanak Vlada će biti samo prostorni, a ne i kvalitativni. Tako da mislim da je baš bila zanimljiva emisija i da će imati šta naši gledaoci. Nismo išli u live-u, ali iz razloga sutra idem ja na službeni put, pa neću biti tu, ali bit će prilike da idemo i u live, što da ne. Dobro, drži ti Vlada na zadnjem veznom za svaki slučaj, to ne mijenja i obezbedi prilaze emisiji, a mi da poželimo slobode, eto, da pobedi Dubočicu, ja kažem, sad po sutak se kažem Piskavcu, s kim igrate sljedeće, on kaže, o, bit će teško, ja kažem, pa ne pitam te kako će biti, nego s kim igrate, ja se šalim, znam da igraju, kaže, sa Dubočicu. Pa rekao, dobro, tu možete na glasak da se nešto tu kompenzuje. Pa tamo je nesreća bila, sjećaš se kako je ono ispala Vukašinoviću lopta i Đokić da gol. Ja mislim, Đokić, je li? Đokić, bio u Zlatiboru. Ma znam ja sve koji su bili u Zlatiboru. Znam, sam jednom na Face objavio 40 igrača, samo si ti pogodio. Niko ne zna o čemu se radi. Bre, ko su sad ovi Vukić, Đakovac, pet onih golmana. I oni, dok su razmišljali, ti napisa dole, ovo su sve bili. Pa sad si vidio, bre, Cvetić, Glišović, Srbijanac, u Slobodi, koliko ih ima iz Zlatibora. Savić golman. A da bi ovaj drugi golman je Maslarević isto bio, što da, bi radnički pari. Maslarević, ali eto, vidiš, znaju da skupe, ne znaju da održe. Ili zadrže u stvari, pa to zato i idu tako sad tri ranga gore, tri ranga dole, klik-klak. Pozdrav svima. Dobrivo je poruka za kraj. Poruka za kraj, Tope, očekujemo te u Užicu, jer očigledno si nam donosiš neku taliju i što da ne. Da, slikam se s onim crcima iz Slobode, oni dobiju sad dođem na radnički pobede, pa tamo nekada...
Zamisli kad bi došao u Užice. Da, od 10. maja, ako bude nekih utakmica, tad ću biti u našem kraju. Biće, biće odlučujućih za opstanak, kako Bog da. Lepo, eto. Hvala. Vidimo se, pozdrav svima. Hvala, pozdrav. Pozdravite Vlada kad stigne da se javi.